Jedna od najboljih rakija u čitavoj Srbiji nalazi se u ovoj čaši. Proizvodi je gospodin Zoran Todorović u destileriji 011 koja se nalazi na domak Beograda. Vreme je da čujete njegovu priču. Dobrodošli u emisiju Umetnost u čaši. Zorane, da li je ovo najlepši prizor koji može da doživi jedan čovek koji gaji šljive? Jeste. Ove godine je ovako, prošle godine nije bilo, ali nadamo se da će biti bar svake godine, bar ovako. Dobro, to je želja za narednu sezonu. Pa jeste, nadamo se da ovako rodi i da bude i ovakav kvalitet dobar i ove godine. Kako se procenjuje uopšte kvalitet šljive? Vi to možete unapred da znate kako će biti, kakav će biti rod? Pa moramo da probamo. Čekajte prvo da je. Moramo da probamo. Dobro, probamo. Dobro. Znači, kad je probate, treba da bude, da se oseti i miris i ukus šljive. Znači, da je slatka. Ono što ide u rakiju, to je ono što ide u usta. Dobro. Mora da ima šećera, dovoljno. I da se to ispeče kako treba, da se odradi cela procedura i vrenje i pečenje. Kazani vrlo bitni, higijena vrlo bitna. I onda posle ide onaj drugi deo, a to je odležavanje, izbor adekvatnih borića, sazrevanje i onda da izaberete ovako neku lepu flašu kao što je moja i onda imate super proizvod. Ovo je bilo ukratko. Kako uspeti danas sa dobrom rakijom? Ali, pošto smo već u voćnjaku, ovde nema samo šljiva, šta još ima? Imamo par viljamovki, ima nešto jabuke, gore ima neka višnja, marelica, trešnja, kajsi ovamo, ali to je onako za domaću upotrebu, za jelo, za džem, da jeste, za domaćinstvo. Dakle, šljive su zvezde ove priče naše današnje. Jeste, šljiva je number one, generalno, pa to je rakija. Šljiva je rakija. Da kažem da su ove druge rakije, da se ne ljute ostali, pogotovo naši Vojvođani, a to su neka alkoholna pića na bazi kajsije, dunje i ostalo. Rakija je šljiva. Ja, volite vi da probate neke druge, osim šljive, ili je šljiva ipak? Pa ja šljivu. Šljiva broj 1. Samo šljiva. Evo je. Vidite kako je lepa Zokijeva šljiva. Samo pokažem gledalcima. Zaista su ovako, izgledaju fenomenalno. Ja sam ih probala pre nego što se naša kamera uključila i mogu da kažem ovo što je Zoki rekao, to je taj, to je rakija. Mora da bude i slatka i da lepo miriše. To je to što ni više, ni manje, ali to. Znači, ono što stavite u usta, kako ostaje, to treba da bude u rakiji. To je to. Kako inače ide kada se uberu šljive? Ajde malo da objasnimo taj sam proces. Šta se onda radi? Kada se ubere šljiva, transport do destilerije. Dobro. Gde vršimo obradu u Rekovcu kod mog prijatelja, Žike Vukojičića, s kojim sam imao zajedničku firmu od 2015. pa smo se razdvojili, ali i dalje imamo tu neku poslovnu saradnju. Prihvat šljive, odvajanje koštica, stavljanje na vrenje, 20-ak dana i onda idemo pečenje u kazane. Je li to najinteresantniji deo, taj pečenje rakije? Pa pečenje jest, to je to. I ima procedura kako se peče, koliko, kako se skuplja, odvaja prvenac i ostalo, ali to ljudi koji, to je već tehnikalije. To su male tajne velikih majstora. Da. Mi to malo drugačije radimo nego što su naši stari radili. Idemo više na taj neki kvalitet, izdvajamo samo srce. A dobijemo malo manje, ali dobijemo stvarno vrhunski kvalitet. Kažu ljudi, treba se možda malo odvojiti od toga jer svi idu nekako srcem. Naši stari su radili na taj način. Međutim, treba uneti nešto novo. Ima tih novina, da. Ima tih novina koje mi sad, u principu, skoro sve destilerije sad uglavnom tako rade. I vrlo su bitni i ti kazani na kojima se radi bakar, kvalitet bakra i sve ostalo. Ali posle je vrlo bitan kvalitet burića. Barika koje koristite za zrenje. Ko koristi bariki? Uglavnom koristi Inok Stankov i ostalo. Ali vi? Mi, evo, posle ćemo da odemo. Ja sam inače poznat kao onaj što ima mnogo burića po Srbiji, ali dobro. Izbor barika je vrlo bitan i ja imam i srpski i francuski hrast.
svako da svoju neku notu i onda kad to lepo iskupažirate, dobijete jedan balans, lep, fin, dobijete super proizvod. Ono što znamo je da nije svaka šljiva za rakiju, iako mnogi misle da jeste. Čim vide šljivu, ajmo, pravimo, pečemo rakiju. Pa dobro, neki prave rakiju od onoga što imaju. Legitimno. Jeste, znači ima to, napravi, pije to prijateljima, ali za vrhunske rakije vrlo je bitan odabir vrste šljive. Stare sorte naše koje izumiru, nažalost, su najbolje. Ali po tome ste vi prepoznativi, je li tako? Jeste, ja koristim dosta crvene ranke, imam ja te izvore neke, ali opet da kažemo, ja sam mala proizvodnja, to što meni treba, ja mogu da nađem. Negde po Srbiji ovam, mogu da nađem. Za neke ozbiljnije proizvodnje, malo teže. Malo teže, treba da se dižu novi zasadi, da bi ta jedna crvena ranka dala pun rod, treba i do 10 godina. Ko hoće da čeka, to je malo problematično. Ima li danas vremena za čekanje kada pričamo o vašem poslu? Ali recimo ove godine crvena ranka je, kod ovih mojih je rodila fenomenalno. Nije rodila, nego prerodila. Grane pucaju, tako da bit će dobro. Ali može, znači i od čačanske rodne, bude dobra rakija, od lepotice bude dobra, napravite jednu kupažicu finu i dobijete super rakiju. Ne mora da bude čista crvena ranka, a i ne sme da bude čista rodna i čista lepotica. Zašto? Pa svaka ta sorta daje nešto lepo u toj kupaži. Kad napravite neku dobru kupažu, 30, 40, 20, 30, 30, 40, na kraju dobijete i izbor barika. Buret vrlo bitan. Na tome insistirate, mi ćemo posle se zadovoljstvom sići. Pa ja insistiram zato što ja kod mene odležavanje u baricima. Kod mene odležavanje u baricima i u principu ovi veliki kupci kad dođu, oni probaju ne iz flaše, nego iz barika. To ste mi napomenuli, za neke ozbiljne kupce, da tako kažem, pošto izlazite dosta u inostranstvu i to je jako bitno pomenuti da je to naša rakija dobila svoj put i mimo granica naše zemlje. Kako ste mi rekli, nema pošaljem flašu, dođu, pipeta. Pipeta, probaju i kaže, može. U stvari, uvek je može. Uvek je može, znači kod mene nema ništa loše. Dobro. Mislim, ima to proces sazrevanja, jeste, znači ima koliko će da odležava i onda ja kažem, evo ovo, ovo je za prodaj, ono proba, kaže, može i to ide u flašu i izvodi se, radi se analiza i to je to. I za sada ide dobro, sad ćemo da proširemo, za sada ide šljiva, najviše, ali evo sad od jeseni su mi najavili Viljamovku i Dunju i Kajsiju i evo sad im pravim neke likere od maline i od višnje, baš specijalno, znači, bit će nešto malo ovde za prijatelje i tako, ali uglavnom ide za izvoz. Kad bude to za prijatelje da znam da svratim, to je prijateljski jednom urušanj. Može. I kogod svrati može da proba. Da, Rušin nije daleko od Beograda i za one koji žele, mogu svrati ovde da vide malo ove lepote. Meni je jedna firma skoro bila, kupovali su ljudi, stalno uzimaju strana firma i Keva kaže, došli neki na vrata, neki Slovenci. Oni su vidjeli na televiziji, došli, niti su se javili, došli ljudi ili vidjeli, iskupovaše se, odošli, probali sve. I evo javljaju se, opet će doći. To je najbitnije, da ljudi odavde odu zadovoljni, ali nekako vole da vide i na licu mesta šta se to dešava. Važno je ljudima pokazati, zato i postoji ova emisija, da pokažemo kako se stvara zapravo jedna umetnost u čaši. U vašem slučaju, sasvim opravdan taj naziv. Ne samo ta nagrada, i ljudi pričaju. I ljudi pričaju. Ide dobra priča. Ide dobra priča, ide preporuka. Zovu me, nađu mi tamo na etiketi, ima pozadi moj QR kod koji baca na sajt, ima moj broj telefona, zovu me. Baš mi dosta ljudi zove, sve više i više. I u principu je sve preporuka, od usta do usta. A zovu kolege, pitaju šta ti to, Zorane, radiš, gde malo, daj neki savjet. Da, evo, baš sam stalno na vezi sa jednim drugom tamo iz Vranja. I onda sam mu ja rekao šta bi trebalo da promeni, on nije zadovoljen, ja kažem uzmi promeni to. Imam par prijatelja sa kojima mogu da komuniciram onako otvoreno. Nije to neki veliki broj. Opet, mi nismo konkurencija, moramo to da shvatimo. Nama je konkurencija crno tržište. Domaća rakija koja se prodaje 600-800 dinara. Sad je skoro otvoren super lokal. I moj prijatelj je dobar sa vlasnikom. I ja kažem, ajde da ubacimo rakiju, kaže on. Oni uzeli onu seljačku od 600. A čovjek je uložio 200-300 hiljadu, ja nemam šta da pričam. I to je nama problem. A nismo mi konkurencija, mi mali proizvođači, pogotovo.
to je smešno. To da se zaboravi. Ma da, pa to su smešne količine, 10, 15.000, 5.000 komada, to je jedan kvart u Beogradu, mislim, to je smešno. Nismo mi jedno drugom konkurencija, mi treba damo savet jedno drugima. Evo, imam neke prijatelje koji su radili neki izvoz za Ameriku, malo je specifičan taj izvoz. Pa sam im rekao šta bi trebalo da urade, oni su to odradili, izvozi super, ekstra. Meni je drago. Ali ovako, kažem, mi nismo konkurencija jedno drugom, jer smo mi mnogo mali. Mi svi da se skupimo nemamo proizvodnju koji je jedan, recimo, najveći proizvođač u Srbiji. Jasno. To je, ipak je ovo, da kažemo, kraft destilerija, mala, porodična i to su količine 10-15 hiljada flaša godišnje. To je ono što ja radim. Ja i flaširam i filtriram i sve radim. Sve je u vašim rukama. Sve ja radim. I to, recimo, u Sloveniji smo imali neku prezentaciju i kad sam ja rekao one man show, oni, wow, ja sam za pola sata sve prodao. Stvarno? Nisam. Prezentacija je bila od 3 do 12, u 6 su počeli da se skupljaju, ja sam u pola 10 otišao. Nisam imao više ništa ni da prodam, ni da probam. Ni da kažete. Nema ništa. A šta ljude najviše interesuje kad su te prezentacije? Šta je ono što ne znaju o rakijama? Otprilike znamo te neke osnovne stvari. Pa, vi znate osnovne stvari. Sad, ovi recimo iz Beograda, oni vole da vide šljivike, vole da vide kazane i sad oni misle da je to to. Dobro, a zapravo? A to baš i nije to to, ali ajde. Najbolje je. Popijete pola flaše rakije i kažete mi sutradan kako se osjećate. Jel treba da boli glava od rakije ili ne? Ne sme da boli. Ne. Jel rakija traži vodu posle? Pa može malo vode uz rakiju. Može da se spere paleta. Da se spere paleta. Yes, yes. Dobro, koliko je teško održavati recimo šljivu, je li ona komplikovana za održavanje ili ne? Pa jest, treba radne snage i to je generalno problem. U Srbiji, ne samo u ovom poslu, u svim poslom, i vinogradari i sve, ali i tu ima rešenja. Uvezit ćemo radnju snagu iz Indije, iz Pakistana, iz Bangladeša, ima tamo. Pa vi ste puni ideja, Zorane. Pa da, jesam, nego treba neko da me pita. Evo, pitam vas, čuju ljudi, pa možda neko i dođe do toga. Kiša lagano počinje da pada, jel voli šljiva kišu? Voli, kako. Voli, a mi je baš nešto i ne volimo. Da, pa dobro mi, ali evo, mi ćemo da se poučemo vode. Može, ajmo. Kada smo ušli ovde, prvi moj komentar bio je kako lepo miriše, a vi ste rekli, e vidite Tamara, toga nema na Instagramu, nema na Googlu, nema na društvenim mrežama, to je ono što ljudi treba da osete zapravo kada uđu u ovakav prostor. Pa to prvo mi kažu, kad uđu kažu, što ovo miriše, Ereko, to je ono što nema ni na slici, ni na videu, to je, tu se oseti se šljiva, to je milina, ja to volim i ovaj... I zato i insistiram na tom odležavanju u buretu, jer tu se dobija najbolji kvalitet. Znači ta mikrooksidacija koja se dešava u buretu, da ona, i treba vremena dosta za to. Ne možemo brzo da napravimo dobru rakiju. Znači, 2-3 godine, 4. Ja sam sad, imam jedno bure, sam stvarno 5 godina leži i to sam izvadio, isfiltrirao, radim sada na novoj nekoj etiketi i to je 300 flaša i nema više. I to bukvalno je konjak. Znači, bukvalno je konjak. I sad svake godine ću da radim jedno bure. Znači, 300 flaša i to je u principu za prijatelje, za stalne kupce. I još nešto što radim, a to je, imam 3 bureta crvene ranke koje ću sledeće nedelje da vadim, pripremam za flaširanje. Znači, to će da bude jedno 600-700 flaša. Uglavnom za poznate kupce, za firme, limitirana serija. Za privilegovanje. Jest. Pa imam ja te drage kupce koji ovako baš dosta kupuju. Jel cene ljudi danas kvalitet, evo i sami sve vreme potencirate na tome koliko je važno sve od higijene, od toga da bude barik bure. Da li ljudi umeju da prepoznaju i da samim tim cene sav trud koji vi ulažete konkretno u vaš posao? Pa, da kažemo, od ove mlađe generacije cene, znači 25, 30, 40 godina, to su uglavnom ljudi koji imaju malo i veća primanja, moja rakija nije jeftina, nije mnogo skupa,
i za kvaliteta jasno. I dođu, vide, probaju, kad vide sve im je jasno. I počnu da kupuju. Evo, moji lokalci ovde, Rušanice, nisu u prvo vreme kupovali, jer generalno je bila skupa. Znači, u zadnje vreme, jednom nedeljno dolazim i za poklone, imam ja tu i neke lepe kutije drvene i svašta nešto i ovaj, sve više i više kupuju. Ja sam, kažem, dao ime ovaj, firmi Destilerija 011 sa ciljem da snabdevamo kafiće, restorane po Beogradu. To je mala količina, znači par kafića, restorana, ali smo otišli u neki drugi pravac. Uglavnom snabdevam privatne firme, ovaj, malo ovaj, jače. Za poklone, pa i oni troše po firmama pijeset i sve više i više, što mi je drago. Malo se odvajaju od ovog viskija. Još uvek nismo došli do tog stadijuma da kad izađeš uveče u klub da staviš flašu rakije na sto, nego viski se stavlja, ali dobro, Bože moj. Biće i toga. Kad bi ljudi znali koliko je ovde truda uloženo, ljubavi i energije, yes, shvatili bih da je stvar prestiža zapravo staviti flašu dobre rakije na sto. Kad bi znali koliko novca treba da se proizvede litar rakije, a koliko je litar viskija, a razlika je u ceni puta 9, ne 90, puta 9. Puta 9. E, ovo, ali dobro. Nema veze, ovaj vreme će se to pokazati. Mi idemo samo na kvalitet i na dobrom putu, sve ok. Mala proizvodnica, kažemo, ovaj, malo mi još inoksa treba da čisto ovaj, imam neku komociju u radu, ali neću širiti ništa više, to je to. To je to. Da. Iza nas je srpski hrast, jeste, imate i francuski hrast, da, i američki hrast. Imam, da. Svi rade svoj posao na, da, neki način. Da, svako da nešto svoje, pa mi to onda lepo iskupažiramo. Pre nego što ide u bocu rakija, ja imam jedno 4-5 ljudi kojima dajem na degustaciju za ocenu. Kad to prođe kako treba, e, onda ide u flašu. A moram da kažem, inače kad ulazim u podrum uvek bude hladno. Ovde kada smo ušli, nije, osim što je lepo mirisalo, prelepo zapravo, nije ta temperatura. Sad vi meni objasnite, rekli ste to je možda malo na moju štetu, ali zarad kvaliteta mora tako. Pa meni je podrum, da kažemo, iznad zemlje i sad ovde varira temperatura od 7 do 27-8 stepeni. To je dobro za rakiju, ta promjena temperature, super sazreva. To nije dobro za mene jer bure upija mnogo više nego kad je konstantna temperatura. Ali ajde da kažemo, mi možemo da dobijemo kvalitetnu rakiju malo brže nego da je to sad ukopano. Sad za neko duže održavanje bilo bi dobro da bude to ispod zemlje, ali ajde, možda će biti. Ako čuju ovi iz uprave zagrebno plaćanje, možda mi daju neke pare. I reću. Dobro, eto, tu smo da podržimo priču. Da, da. Imam ja tu neku idejicu, pa... Zašto da ne? Da. Ne, i opet ću to da bude nešto malo skromno, neće to da budu nikakve hiljade litara, ali nešto onako lepo da bude i neka degustaciona sala. Evo, pola sata smo od centra, dođete pa malo sedemo, pa pojedemo, pa nešto pojedemo, pa popijemo, pa se družimo, to je onako lepa priča. Stranci dolaze isto. I tako, može da bude lepa priča. Dok ne bude degustacione sale, vi imate prelep letnjikovac, rakijica, voda, ratluk, to je najbolja kombinacija. Šta ćeš, najbolje počneš danu, tako, kafica, rakijica i onda ideš dalje, ako ne voziš. Znate šta kažu kad god pitaju ove ljude koji imaju preko 100 godina, oni svi kažu ja moj dan je počinjao dobrom, kvalitetnom rakijom, tako da... Ali oni nisu vozili, nisu imali obaveze po gradu, nisu, drugačije je... Tempo života bio. Dobri ste, Zorane, tu ste da upozorite, nemojte preterivati, iako proizvodite rakiju. Ne, ako se vozi, onda nema pića. Nema pića. Nema pića, ili bar umere. Mi danas ne vozimo, ali ćemo da probamo vašu rakiju. Sad je da se proba. Može, idem. Ajde. Ovde je toliko fantastično, moram kažem gledocima, imam prelep pogled, vetar pirka, kiša je otišla, malo nas je možda omela, ali evo, možemo da kažemo da sreća prati hrabro. Vi ste, Zorane, jedan hrabar čovjek i moram gledocima da kažem, u neformalnom razgovoru rekli ste mi, Tamara, kod mene je sve čisto prirodno, danas to rade samo hrabri ljudi kada proizvode nešto. Pa ja sam tako, moja ideja od početka bila da odradim nešto onako da bude par excellence,
znači da bude i čisto i prirodno, male količine. U kući, znači u zgradi koju sam već posjedovao, deda je još to pravio, pa sam ja to nešto preuređivao i uglavnom je handcraft sve, da kažemo i ove etikete koje lepimo, rečimo sve ručno, nemamo mašinu još uvijek, ovaj, malo je teško i naći mašinu za ovakav oblik flaše. Ovaj, i akcenat isključivo na kvalitetu. Znači isključivo na kvalitetu i to su ljudi i prepoznali ovaj, kad probaju ne samo šljivu i ove druge ovaj, rakije koje pravimo i pa čak i ova medovina. Evo, i to smo ovaj, pravili čist destilat jabuke i lipov med od komši. I ništa više. Ništa više? Ništa više. Od komšije med? Jeste. Komšija koji mi je rođak. Jer komšija rođak, onda tu ste sigurni kakav med pravi. Pa to jedemo, to je ja i moje dete jedemo taj med, tako da to je to. I ničeg više nema. Znači, ništa više. Destilat jabuke, čist med i miriše na lipu kad se otvori. Rekli ste mi, to žene obožavaju. Jest. Pa da, žene kupuju. Mm-hmm. Žene najviše kupuju. Je to isto što i medovača ili nije? Ajde objasnimo razliku samo. Znači, proces proizvodnje je drugačiji. Medovača se pravi od meda, da kažemo, med fermentiše. Med je osnova zapravo. Jest. A ovo je, znači, osnova je jabuka, destilat jabuke. Da kažem, znači, koristimo jabuku isključivo prvu klasu, ono što jedemo. Znači, prva klasa, destilat jabuke je fantastičan i onda sam samo dodao ovaj med, spustio na nekih 30% alkohola da to bude malo pitkije za žene. Ove, ja sam čak teo i 25, ali sad ovi što uvoze, oni kao hoće 30. Dobro, ali žene 30, traže 30. Ali žene traže 30. Ne stresu se. Ne stresu se. Jel treba se stresemo kad probamo rakiju ili ne? Ne. Pa to ove naše stare, što su naši stari pekli, pa ona je tu bila malo jača 50 stepeni, pa negdje i više, i do 60. Pa onda moraš da se streseš. A ovo je napravljeno za uživanje, ovo je napravljeno za gospodu, za dame, za, znači, da pijuckate, da mezite, sutra da vam ne bude ništa, da posle dva sata da vam ne bude muka, sutra da vas ne boli glava. I to je to, baš onako za uživanje. Moram da kažem, ovdje imamo ovako sve vaše proizvode, ali vi uvek šljivu odvajate k sebi, je li to? Šljiva je šljiva. Jel najdraža? Da, jest. Šljiva mi je najdraža i boje ovako. Voj uđani neki izvin. Oni su mi nekako simpatični. Da, ja sam Vojvođanka, vidim da sam simpatična. Da, simpatični, da. Voj uđani. Pa ne, ja im odnesem recimo Dunju da probaju, a zašto ima boju? A ono je, meni je Dunja barikirana, znači novo bure, 3-4-5 mjeseci se barikira Dunja samo malo i to je to. Ali oni hoće belo, nule bele rakije. Pa dobro, ljudi tako hoće, nije problem. Pa dobro, uzmu viljamovku, kajsiju uzmu, ali šljivu ovu uzmu. Da, pa kažem, vidim, ona je na nekom posebnom mjestu. Pa dobro, ona je prvo mjesto, pa onda malo više prazno, pa onda idu ove druge. Mada su i one, ove druge su dobre. Ovaj, baš sam u Sloveniji sam bio na toj nekoj degustaciji, oni su viljamovkom bili oduševljeni. Oni imaju neku svoju viljamovku, ali to kvalitetno. Drugačije, naša je. Nema rasprave. Pa ali ima kompromisa kada se pravi rakija. Za dobru rakiju treba ti vrhunski kvalitet voća. To je osnova. Znači, a oni to nemaju. Oni to nemaju. I plus toga, kod nas je voće mnogo jeftinije nego kod njih. Oni, recimo, Dunja je prošle godine bila 2 evra kilo u Sloveniji. Ako nas je bilo 60-70 dinara, nije bilo prošle godine. Znači, velika je razlika u ceni. I, ovaj, ali dobro, oni sad piju tamo to što imaju, sad kad probaju moje, onda kreću moje. Evo, kajsiju sam poslao, bio na degustaciju prošli mjesec, pa odmah su ovaj, kupili, uvezli su. Tako da, ovaj, sve je dobro, ali ja kažem, znači, i Dunja i Viljamovka i Kajsija, to su količine 1000 boca godišnje, nisu to nikakve značajne količine. Šljiva je 10.000 boca, 12. Vidjet ćemo sad dok ćemo šta ćemo ići. Vidjet ćemo kako će šljiva da rađe. Da, ali ove vi ste rekli zadovoljni ste ove godine. Da, ove godine je super. Mm-hmm. Super. Sad pravit ću još neku limitiranu seriju, da kažemo, neki moji prijatelji kažu oni single malt, znači jedna sorta šljiva će biti, verovatno Trnovača. Ovaj, imam izvor ovaj, šljive, rađa dobro, miris, ukus, fenomen. Kad smo kod kvaliteta, da pomirišemo, za početak rakija se miriše, jel da? Miriše prvo. Prvo se miriše, Da. Pa da vidimo da li je to. Koliko, još to su lepe čaše. E pa da, to smo malo. Malo ste. Moramo i u to da ulažemo.
sve je važno. Da. Isto se malo zavrti. Da. Evo. Evo, ne osjećaju gledalci, ali mi prenosimo. Evo, sa 20 cm, evo. Ne mora ništa više. Jeste. I ono što kažem ljudima kad popiju moju rakiju, dobro, garantujem 7-8 sati, prazna čaša, 7-8 sati će da miriše na šljivu. I dalje. Nama ostaje da nazdravimo, ja nosim čašu kući, pa ću se ja i za 7-8 sati da kažem da li miriše ili ne. I sutra da li ne boli glava. Da li boli glava ili ne. Verujem vam na reč. Živeli. Živeli.